prvo da otkopamo, da ima, možda ima ispod ventil, ja ne znam. Ovde mora da se vidi gde mu je vodomet, gde je odakle dobija vodu. Znači, moramo da uvidimo situaciju. Radimo sa sajlom. Joj, sve što je teško, nije nam smešno. Radimo sa sajlom i od gušenja i ono što je drugima teško i smešno. Podam kafanu, kafe zalem.